prethodnoj epizodi Soccer Champion kviza gledali ste. Puše se baloni. Ja se nekako uvek radujem ovim kafanskim igrama. Meni pikada ide od ruke što su bilijer ubacili, to bi bio pun pogodak. Da sam ostao ubio. Dobro, opa! Uš, bolje što nisi. Vetar duva, malo ometa. Što je bilo do nas, mi smo uradili. Muškarci će da se pokažu u ostalim igrama. Do šeste igre. Kao što vidite, ovo je jedna od novih igara koje smo odlučili da ubacimo i da počastimo naše takmičare. Da, zašto da ne? Sad ću da objasnim i pravila. Momci se takmiče, znači svi se rotirate. Imate mogućnost da iz tri pokušaja ubacite loptu u jedan od ova tri burića. Naime, soker je obezbedio naočnu nagradu od 4000 dinara, a Sport Zone i srednje bure, broj 2, je obezbedio nagradu od 2000 dinara. Ovde nema pobednika, znači samo idete na to koliko... Svi ste pobednici i koliko će se novca na kraju igre skupiti. Tako, vi odlučite ko će prvi da šutira za VAR i za AVAR, kako ste se i poređali, tako kako god. Znači, šutirate i pokušavate da... Naravno, u što više pokušaja ubacite u skuplje boriće, tako je. Znači, 4000, 4, 2, ajmo. Ovo je nešto teško, ne mogu ovo. Ne znam. Duvet. Devojke mogu da pomognu tako što će da dodaju lopte ako pređu na onu stranu. Ali ja sam vratio svoju, to mi se vraća. Ti si tvoju vratio. Dobro. Tako je manji posao za mene. Op, za malo. Znači sad gledajte otprilike kojem to sad jačinom, tehnikom. Poslednja, treba da se... Opa, jao, za malo. Dobro, ajmo dalje. Filip je svoja tri pokušaja iskoristio. Ajde, jedna mora da upadne. Za sada ne uspe, što nema vreme, samo ti kreni. Makar je slučajno, ajde. Ajde, ajde, može, idemo. Aleks. Saša, Sale, kako te zovu? Sale. Samo je AC zabranje. Eto. Znači AC. Znači AC. Plavi AC. Ide. Op, ne ide. Znamo. Malo za nijansu samo slabiju. Odde GoPro. Jo, još malo. Nekako uvek je baš tu blizu, ali... To je to, sad se namestio. Idemo. Šti lošte, u svim ovim igrama, to je nerealno, brate. Stabilni su ovi burići, ne padaju. Ali sutra možda. David, neku posebnu loptu zahtevaš. A David hoće plavu, pametno. Ovo će vić plaje. Mora po zakonu velikih brojeva jedna da uđe. Aha, dobro. Svako ima neku svoju metodu. Ajde vidimo da će ova biti uspešna. Mi se probaš. Opa! Daj bre, koliko smo bili bliži od njih, pa ovo nema nigde. Dobro. Gde? Čekaj, su ovo slobodno bacanje, šta je? Ha, ljudi, vi ne znate koliko je ovo teško. Ovo nisu slobodno bacanje, ovo je da ću šutiti u slobodno. Gledate ovako kod kuće ili već negdje u nekim kafićima, već gde sedite i gledate. Ako je igra, koncentri si sa igrača, to je najbolja forma. Ali nije lako. Au, jako. Baš smo doneli puno para. Joj! Joj! Neće biti u koferu mesta. Nadam se da će ovo biti srećno. Neće biti ni za kiflu. Može. Ovo se igra dok neko ne pogodi. Dobro. Moraš bar jednom, jer ovo će biti tužno. Igra se dok se svi ne izrotiraju, pa koliko bude para bude. Evo ga. E, nije što. Šteta. Dajte mi još jednom. Čekaj, jeste se svi izrotirali i nula dinara. Hoćemo još po jednom. Sad ćemo da radimo, hoćemo još po jedan krug. Po jedan pokušaj. Po jedan pokušaj, barem ovaj da, eto, možda malo nešto kapne. Kapne koji dinar. Ajde, brzinski. Evo je. Et, jao, pe! Za malo, čoveče, jao. Filip je klonio duhom i telom. Jesam klonio. Evo je. I nije. Jao, bre. Kakva krtina od lika, pa nema nigde. Ja ovo nisam nikad vidio u životu. Da neko ovoliko možda... Davide, znači u onim tablama kidaš i tako to. Aj, sad molim te, ono... Nije pritisaka lajka. Ali jeste. Opa! Ništa. Jako. Da se spremim za još jedan krug, sad ću. Evo. Možemo da obetam. Loše je bilo. Ništa, ovo igra se završila tako što ni jedna ekipa nije uspela da ubaci
loptu u buriće. Ali nastavit ćemo. Nema para. Dobro, bit će bolje. Čekaj, stari, pa daj, pa ne visim. Piši, dobro, 2000. Piši, 2000. Sport zone, dajte, molim vas, 2000 gospodinu. Gledajte za gospodina. I vidimo se u nastavku takmičenja. Yes! Ja, Jovana, ovo je bilo malo sramno za obe ekipe. Ja sam iskreno da ti kažem, čekala da puste nas posle silnih onih promašaja. Nas dve bi sigurno ubole, barem jednom. Morale bi. Bar ne bi onako katastrofalne bile. Ali nema veze, sledeći put. Startu igre broj 7. Čuvena štafeta mladosti i radosti, lepote, iskustva, nada sve. Sve je u znaku broja 3. Prvo će devike morati da pimpuju loptu freestyle-om 3 puta, znači cugu do 3. Zatim, zastavice i štafete predaju dalje do svojih takmičara koji moraju da daju 3 koša. Čim daju 3 koša, idu dalje do sledećeg takmičara iz svoje ekipe, zastavicu nose, a takmičar mora da pogodi, odnosno da obori 3 čunja. Ko prvi uradi to, osvaja 10.000 dinara i završava igru koja se zove štafeta. Da li ste spremni? Ne, ali, ne, ali morate da budete spremni jer krećemo upravo sad. Ajmo, ja gledam, pratim. Ko će pre? 1, 2, 3. Dobro je. Jovana po zastavicu. Dok se stigla. I zastavica. Saša, odvratim te. Dobro. Nikola je krenuo da daje košere prvi. Promašio David. Isto je promašio prvi koš svoj. Jovana. Da pratim samo da vidim ovaj ko će prvi. Nije ništa. David se vraća po loptu. Nikola. Bravo. Nikola je dao sva 3 koša i zastavicu nosi dalje. Aleksandar je preuzeo zastavicu i trči da pokuša što pre da obori 3 čunja. Ajmo, Davide, ništa, nešto ti danas ne ide. Pa gde si Titre, Miro, tu da dođeš, da budemo ravni. Gde si Titre, Miro, dečko? Ovdje ometači mi se dobro. Gde, baš je moguće. Da li je moguće ovo? Šta ti rekao, Kaća, molim te, šta me moliš za milost? Dobro, Fića vodio jedan čunj. Imali smo krucijalno. Lagano Fića drugi čunj. Ne! Ne, jao! Aleksandar je oborio za sada samo jedan. Jao, Aleksiću! Mislim da je Filip brži, da je Filip tu negde na korak do pobede. Aleksandar brzo trči nazad. Ajde, ima šanse! Ajde, Fića, ima šanse! Ne! Za malo! Ajde, Aleksić! Ne, idi po ljubu! I Aleksandre, malo, malo! Ljudi, molim vas, pratite sad ona, ovdje se brzo trči. Brže, evo imaš ovdje, imaš jednu ovdje, ne gubi vreme. I da vidimo. Ne gubi vreme. Šta će da se desi? Pićo, samo koncentracija. Ma nemoj tako jako, čoveče. Dao sam gol. Aleksiću. Dao si gol, ali to nije poenta. 15% spate, brže. Obori čunj. Čekaj. Ne moguće. Još? Ajde. Ostaje po jedan čunj za obe ekipe. I za VAR, i za Aler. Ida to! Filip je pobedio. Ti doneo pobedu svoje ekipi. Čestitamo, osvojili ste 10 crvenih protivnici. Kako ste preživjeli ovaj poraz? Evo kako preživljavaju poraz. Dragi gledalci, nadam se da je vama zabavno koliko i nama. I ostanite s nama, vidimo se u ostatku takmičenja. Iskreno, najslađe mi kad dobijem ove fudbalerčiće i bivše lažne fudbalere igrače. Tako da je bilo slatko i na kraju vrlo zanimljivo. Izvinio bih se Jovani i Nikoli, ali mislim da malo ko zna da je Filip dosta zaslužen za moj angažman na Areni Sport. Osim toga što mu svakog meseca plaćam ručko i večere, morao sam da ga pustim u ovoj igri, pa neka se raduje bar ovo. Stigli smo
do igre koja se zove penali. Obzirom da danas na fudbalskom klubu Čukarički jako duva veter, ja sam morala da sedem na pilates loptu da je fiksiram, da je ne bismo tražili po Banovom brdu. Pravila igre znate, na golu je Filip, rukavice, šta male, a? Onako, dobro, vidjet ćemo. Aleks, ti si danas novu u ovome. Ti startuješ sa igrom za svoju ekipu? Ako sme. Druže, oprosam te u svakoj igri do sada, znači... Do sada sam te pustao. Idi peški u Pančevo, molim te peški u Pančevo. Mada sam na rezervi. A, dobro. Ovako, naši dosadašnji takmičari znaju o čemu se radi i gledaocima ukratko i tebi da objasnim. Krećeš od teniske loptice, šutiraš na gol, imaš tenisku lopticu rukometnu, ovu kako je ja zovem čudnu za američki fudbal, imaš fudbalsku loptu i na kraju kad sve to završiš ja ti dajem pilates loptu i što ti je, koliko ubaciš? Ali gađam njega ili gol? Pa vidi kako, ne znam, trebalo bi da pogodiš gol, ali... Meni je draže da gađam. Ali ako ti je draže... Ne znam, svaki pogodak u gol donosi poen. Pa ti sad vidi. Kasija, ti sigurno ostaješ na toj slopi. Ja ostajem ovdje. Pa ne, ne može ovo sad, u mene neće. Vi zaletio sam njih 7 metara žutno tenisko. Ali mogu, šta je ovo? Jao, kako mi je zanimljiva ova epizoda. Na moj znak krećeš sad. Šutni, brate, više tu loptu, majko, mila. Ajde. Kako šutnuti tenisko loptu? Pa evo tako. Evo ovako. I evi dati gol. Prošla je kroz... Nebitnivo je prošla pored Filipa i ova je ušla u gol. Filipe, jel se sprdaš ili si ozbiljan? Ozbiljan si. Opa! A daj, čoče, šta ti je? Ljudi! Šta je njemu? Ne znam. O, kako ga je naljutio Filip Stanić. Evo, sad ću da ti ovdje namisnu loptu. Tako je. Idemo. Ali jako duva metra, gledaj sad. Trči, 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 ja se stranjam. Ajde. 5 od 5. Nadam se da ćeš završiti ovu epizodu. 3, 4, sad. Uoo, za malo. Bravo, majstore. 4 od 5, svaka čast. Šta ste rekli, moraš da pogodiš? On ga ne mora da... Neće on, će opromašiti, a? Promašit će on, neće ti se. Izvolite. Može. A može, čoveč. Bravo, kako si se... Ja ne mogu samo zamisli koliko on tebe sada nervira. Aha, ne o mene, ne o što. Ne, sve okej. A, pa dobro. Dobro, ništa, jedan golić je dat. Ajmo. Jak bi lopta. Opa! Ajmo sad ova futbalska. Easy peasy. Dobro. Ajmo sad. Ne smije da dao. Mogu sam promoći tenisku. Čekaj. Nisi promoći od vratnice. To je razlika. Terminologija je bitna. E, ovo stoji za sada, tako da ja ću se skloniti. Ajmo. Ovo je autogol! Jao, kako je ovo bilo, e! Oh my god! Pa taman čoveče, ubaci je u svoj gol. Mora revanš, još jednom izabrali smo najtežu loptu. Ajde. Jel ja mogu, a? Možeš, možeš, da. A ti? Imaću pištanje u sljedećoj epizodi, danas nisam je pao. Na onu stranu, tako je! Pobeže ti lopta. Evo sad ću ja da je ovako držim. Pa ti kad se zaletiš, ja ću da se sklonim. Tri, četiri, sad. Kraj. Kraj. Da li je moguće? U ovoj igri ekipa VAR je pobedila. Čestitke pobednicima. A luzerima više sreće sljedeći put. Čete me zvati opet, jel? Ma zovemo te, da, mi moramo razmislimo da ćeš da ostaješ u nastavku takmičenja ili ćemo da dovedemo neku drugu. To se dogovorite između sebe. Dobro, promašio prvo. Ostanite uz nas. Tužno, tužnije, Aleksandar Aleksić. Ne znam, znate, dečko je bio kapiten nekog kluba u futbolu. Sam bih volao da vidim te ostale u tom klubu, ako je on bio kapiten.
To je to. Evo ga, može da dođe. Evo. Reci nešto ako ti nije sramota, brate. Nije neko kluba, ali nema veze. Nisam mislio da će mi ova lopta doneti neuspeh, ali možda je ipak najbolje bilo da sam danas dobio slobodan dan i da se nisam pojavio ovdje, jer baš sam razočarao saigrače. I potrudit ću se da vežbam i da sledeći put budem uspešniji u svakoj igri. Pokrećem se narednim obavezama i to je to. Na kraju još jedne epizode Soccer Champion specijala. Drugari, kako je bilo? Sjajno. Kao i odlično. Tebi, Novajlija, šta se dešava? Hoćeš li nam doći opet ili ne? Da vidi. Danas mislim, mi ćemo te zvati, ali da li ćeš ti doći, to ćemo da vidimo. To je bitna razlika, da. Ali vidi, zvali su me na probu. Dobro. Ja sam kao Zlatan Ibrahimović, ja ne dolazim na probu, ja samo moram pod ugovorom da igram, tako da za sljedeći put neka reše to, pa ću biti ja bolji. Da, evo, znači, danas ste imali prilike da vidite i novog takmičara, ali i dve nove igre. Možemo samo novo, nije takmičar bio. Ja, Bože, koliko je meni ovo sve zabavno. Naravno, sve je ovako onog zabavnog karaktera i sav novac koji se prikupi u ovom specijalu ide u humanitarne svrhe. Znači, nema pobednika, svi ste pobednici, ali danas, pa naravno... Jednih 47 pobednici, jednih 15 pobednici. 47.000 je osvojila ekipa VAR. Bravo. A ekipa AVAR 15. Okay. Naravno, sve to može da se okrene. Bravo za vas. Naravno, ne sve, za sve je jedno veliko bravo. Sve to može da se okrene, naravno. Sve se sakuplja. Sve se sakuplja do kraja, ima još da se igra. Ostanite uz nas. Igrali smo se na Čukaričkom. Duvao je vetar, pržilo je sunce, ali dobro, zahvaljujemo se naravno fudbalskom klubu Čukarički na gostoprimstvu. Tu je naravno i Sport Zone koji nam je obezbedio sve ove rekvizite koje ste gledali i koje ćete gledati u Soccer Champion specijalu. Vidimo se uskoro, ostanite na Areni Sport. Ćao!